posle toga idemo da montiraju gaće. Da im se pokaže kako se ono montiraju gaće i sa gaćama da se spuste polova djaka. Po jedan. Sa osiguranje. Da. Tako se spuste i posle toga mogu da probaju i Znači sve što žene ti umor ti uradiš je da zarotiraš umor. Da, to je. Da, došla ti kao... Ovo vam je znači ono neka osnovna varijanta osmice. Neki isto drugi, znači kako da veže to osmicu. Ovo mi je najobičniji kod. Samo što kroz taj kod treba da prolazi ovako uši. Odnosno, držimo racionalnik, ne? Šta uradiš? Privežeš ovo. Gledaj, pridrži, ne? Ako sam ovo jedno. Uradiš ovo. Režeš najvišće na svoju. Samo da ti ovo prolazi. I on sada, kad se krene da curi, on krene da curi, on dođe da neka. Objasnio šta je pojas, šta je descender, šta je pukovina. To ćete sada dobiti za ove rade što ćemo danas raditi. Pa što ova jebate, to me podsjeća na... Svako će dobiti po 4 karabinera. Znači 2 karabinera vam idu na ove pukovine. I 2 karabinera vam... Znaš, pa valjda? Ne znam sve. Daleko od toga da znam sve. Kad bi znala sve... Da bi... Dalje, ostavili višak stvari. Ne, na stožac sam ja išla, ali nisam izašla skroz. Oni su išli na koću kapitanova, ja sam pašla po... Ajde. Na... Još malo se po... Makni se na tamo, po dugom, da budiš. Evo, ti si mu ušao sad u kadar. Evo, ajde sad da vidimo. Ajde pogledaj. Malkice curi, a? Pa si, zavisi od težine čoveka i to dosta zavisi. E, imam makazice. Pazi leđa. Mnogo ti je zanimljivije kad snimaš. Zato što vidiš svaki sutra i detalje. A ti kad prozumiš, tebi je ono kao da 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 je Evo je Bojana, ona samo jede. Ja! Baterija je otišla kurac. Ne treba te na jaču. Vojo, ti si treba da uzmeš 5 metara, ne možeš ti. Vojo, samo fali da te kastriramo i posle će Daniela da nas likvidira. Jer da ne bi... Ovo će sad da bude interesant, mislim. Sad neću da imam kuće na mene. Vojo! Nemoj mene, bre, Simo. Vojo, pogrešan sam ti plusik dao. Znači, sva tri kraja, ova dva krajnja i ova izvučiti između nogu i staviti i spojiti. Ajde, napravite svi, slobodno. Nemam karabina. Imaju predavno, da? Imaju svi. Imate svi. Imamo svi.
Jel vam trebaju pojasnili? A jel sme Buda samo jednom da pobnje pa da vam vratim? Ovo je leđar, ovo je drugi čuvak, nije poleđar, ovo je fiksni. Ne pusti mi što najasnije da je to opravljeno. Ovo radi je to poleđar. Čemu znam? Što te high definition ove za kućnu upotrebu su molitske. Čim je... Ne, ne, ovo je dobro. Čim je duplo veća, znači da je ono. Ovo je... Ima neko pečajac da me gleda. Ali gle, ti kad ga staviš, potrebno je da kreneš da ga osjetiš da on curi, a ne da dođeš na ivicu, a on tek tad recimo vrti pukne. Porec, pazi, porec. Nećete da zovem gaće, što zovem tako. Ti kao ti ga nešto. Meni u objektu kad se okretite, samo kad ste potrebne tanke. Ma da mi lakše boli. Ali gaće, što ti skrenu me nego upatiti. Dobro, 10. Ne moraš da vidiš što se ne pravi. Brata svima, da budu dobro. Zmarovića kako radi. Da. Ima crven dugme. Nije problem u levu, ali problem je u prstima. Nije, to je mnogo upravo. Da, ne, vidiš, ja sam to predajem. Kod nje je, ja mislim da je... Pa da vam ide. Ne, on je doraći. Šta je bilo još? Ajde, polu leđara. Je ovo devet? Da padamo da nije... Ideš ovo, sad ide pod ozgo. Pa bez ga ovako kako si ga vezao. Ja, ako ne uradim... Šta ću da vidim deset? Da. Čekaj, evo sam. Oni Salijeri zasekli. Nisam mu prodao za pare, prodao sam mu za 20 kila banana. To je dobro, prodaš. Sada dalje ide ovo. Se menja tu neko nešto? I ova. Da. Jer viš, kad je ovo, ovo je tribunni oblik. Na to... Kako mi je facko? Ništa, ništa, ništa. Sve je ovo uhvaćeno ovdje. Čekaj, čekaj, snimi, ne, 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 si ovo, znači. Sve je snimljeno, bo razred gotovo. Štita se peče. Najbolje je bilo previše prvog toga. E sad, nemoj zakatiti previše, zašto? Smanjim zemke. Viš, sad ti kad se iskrčiš, skinut ćeš ovo, zakatit ćeš ovo. Vi, ti ćeš ceo pošto, viš kako se ukide, ti ćeš skroz pasti dobro. Digne pasu gore, digne pasu gore, izdigne se na nos. Uspija što niže možda. I to je sve. Digne pasu gore, da se ukrčiš možda i za karabinu gore. Imaš i stene, dobro malo iskoristi, stene. Kako? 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 Vidite, bolji primjer je to na
Nećemo sad da idemo malo u ladovinu da odmorite, da vam pokažemo sa prosicima, pa ćemo da krenemo s penjanje sa prosicima i ovo. Ovdje ima jedna stvarčica, sad da li ćete vidjeti. Kad je malpa ovako skroz zatvorena, ide samo na gore. Kad uradite ovo, ona može da šeta gore-dole. Ne može da ispadne sužeta. Da bi je skinuli skroz, znači ne, jednostavno ne možete da je skinete ovako. Ova bravica ovde zaglavi i nema šanse da... Može da je skineš i da je staviš sa strane, znači kako god. Uglavnom, sad se samo tako... Ajde. Zakopčaj tu kacigu, taj šlem. Nije dobro to. To si mu dobro rekao. Neka ga neka čami, ajde. Kad dođete užetu, prvo se kači... Krol. Znači, čim dođete u Užetu, prvo što kačite, kad treba da se zakači malpe... No, dobro, nije to, nije najbitnije. Pojenta je, znači, dirku horizontalno po steni, pa će tako. Ajde da vas ja ne raspoređujem, rasporedite se sami. Ja ću varve da ponavim. Ajmo, damo imaju predlovoj. A gde mi za čvorove da stane? Za čvorove, mi ćemo da stanemo tamo dobro. Ali ima tu parking, ono jedno 10-12 pola i niste se rovada, nije sniva. Okej. Uzim sada samo kreni, ima sutić tu kadru. Sa desne strane od tog parkinga. Samo piči njim skroz gore se peči. Osta neko dole ovo. Ja sam čekao. Kako se zoveš ono? Vratan. Vratomir je prvi. Evo ih ovi ostali su svi dole. Ha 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 ha!
Čekaj, čekaj. Može, e sad može dole. Može, može, samo ti peni. Ne obraćaj pažnju na njega. Snajperisti? Snajperisti, da, da. Ne brinite se, nisu kuću. Ne imam, ja imam kuću, vazdušnu pušku. Neprijavljena u neku Slaviju 607, 17. Lastavice su dobre za karanje. Čekaj, evo sad hoću. Ok, sad? Desender? Tako je, montiraj desender. To mi je nekako blisko. Kako se zoveš? Jelena. Jelena, čao. Drago mi je, doviđenja, vidimo se u drugom pokušaju. E, a ovo je da se zađaljam ja sada. Možeš slobodno. Ali mene sremena će se pukne. Neće ništa da pukne, slobodno ti visiš na užetu. Nema problema, evo vidiš. U tom pritisneš rukom, a desnom propuštaš uže koliko hoćeš brzo da propadaš. O, gospodine mušketar, sad će vi malo da utrnete. Baš mi je milo. Slobodno, Ovo je da sve sigurno jedu. Normalno. Alo! Sad će vetar da me zagulja. Evo je. Sad, samo da te pitam. Sad pit, ovo, pit. Kačim na... Koga? Brže možeš, slobodno brže, možeš slobodno brže, samo drži kočnicu i puštaj. Drži kočnicu do kraja ako možeš. Da. Evo, Ivo, ovde dole. Ajde, Ivo, malo brzo. Slobodno, slobodno, Ivo, slobodno, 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 brže, brže to. Osmeh. Osmeh, kako se zove, kako se zove? Devojka? Dobro, dobro, ništa se uredi. Zato što ne mogu govoriti. E, to je da. Pritisni, slobodno puštaj, slobodno puštaj, uže, slobodno. Evo ga stiže novi, ajde ti penji se gore. Veće, a? A? Vidi, duže. Može sledeći gore. Recivo Čelišnik. Šenjak Ušković.
Ja visim li visim? Dobro. Šta? Namontiraj na centralni karabiner do centra. Ojo, jedan brzi spust, pazi, snimam te. Osmeh je bitan, moraš da se nasmeješ. Pazi, Vojo, sad se snimaš u high definitions. Znači, kad se iziš dole, gledaj, napraviš lepu simetričnu fleku. Evo ti uže, sad ti pošaljem uže. Bolje ukaći kratko tu. Što čovjek radi, evo. Evo, evo. Evo, samo da se vidim, pogledaj onaj, gledaj kada je to faca. Jeste, ali ovde imam problem kad... Ima problem, jeste, i jeste. Samo idu, samo prati vertikalno. Znaš čemu je problem? Gravitacija? Jeste, gravitacija je zove pa na... Ček sad, sad me čovjek prebacio ovde, šta sad? Polako, polako. Sad ti treba diš bolje, tako. Da, ali još treba da se malo prikači tamo gore, ovo je pukovinu, ovu kratku. Aha, kratku, aha, e, pa dobro, vidi ovako, imaš malku. Sakači malku ovdje. Čekaj, ne znam, gdje mi je? Eto, na leđima. E, ček! Zar ne bi trebalo dupe da bude na stenije? E, vidi ruke, vidi ruke. Pusti ruke, pusti ruke, pa viš. Ovo, brate, kad bude sad ono, opa! Strašno, e, vidi ovako, sad uvodiš sve ovo što ti na leđima. Na kredi desetu, ne imam pogrešno ili dobro. Ne, no, dole je ženski kružak, radi. Ovo ide između roli i kuskovi. Ovo možeš da šta. Mićo, gledaj da ti objasnim jednu stvar. Da. E, vidiš taj kraj, taj koji si uvatio. Ne, taj što izlazi iz descendera ka gore. Zeleno uže, Mićo, gledaj u mene, Mićo. Ne to da vučeš, ne. Vidiš da izlazi uže iz descendera. To. E, taj. Vidiš koji deo izlazi iz descendera. Da, i to uvuči kroz descendera gore. A moraš da ustaneš prvo na malo. To. To vuci, jače. Znači, znate kako funkcioniše karta i busol? Prvo otkočite busol, usmerite ju ka severu. Evo, mi smo ovdje sad, aj sad kako ću ja da znam kada... Kako ćeš znaš si ovdje? Ne, znaš šta sam tu, kako da znam kada idem? Ima jedno pravilo, kartu čitaj, a seljaka pitaj. Naravno. Prvo otkriš prvo od severa, to je tamo. Onda useveriš kartu, ukritiš kartu, paralo da se... Evo ga, stigli smo do prvog speleološkog objekta, zvanog Raković, Kumodraška pećina. Obećavajući. Edukativno. Evo ga.
Evo ga, Ušković priprema se da pokaže mladim naraštajima većinara kako se uvlači u blatište. Samo hoću da vidim šta je unutra, prošli put sam bio ovde. Halo? Nisi ušao. Halo? Ma ja mogu da ti kažem šta ima unutra. Blato, voda, mrak, memla. I kaže ona novinarka. Kaže, pa kako to? A sad i da hoće, ne može da uđe. Ima dođičarsko babo. Ima, ti si mala, ajde ovde. E, da. Ajde, ti i da vam prostor za tebe. Imaš samo do... Ne, čekaj, šta su nam juče rekli? Prvo jug ulazi u sve objekte. Da, prvo jug. Uški već zabio kad se pokazio. Uđi, Uški, uđi. Uđi, ništa ti neće biti. Odeš, mašina mi je dala otkaz danas. Jesme, ne. Je bilo to neko kamenje? Kamenje? Slabo. Zaboravi. A? Nema. Grane jedino. Ej, udari mu prstenac. Da časim brže će da uđe. Daj neko. Hajde, još malo. Ode. Ma uđe, nego pravi sebi ponton je. On je moj dom. Vi ako uđete, to će vam biti hladna kupka, kako ja vidim. Da. Hoćeš da priđeš još? Ne, dovoljno ovdje, ako se više ne vidim što je ovdje. Posle nam nastrada drug. Ostao smo bez druga. 30 metara. Dobro. I sifon je na kraju. Ajde, dobro. A ja ću onda da izađem. Ajde, izlazi, ja ću da... Opa! Ajde, te čekaj unutra. Dobro, evo ga stigo je. Stigo je. Ušala. Evo ih. Kreći. Mama, prizura će da ti se pokreći. Evo, pomažu. Evo, pomažu mami. Ajde. Mama, da se ulati za nešto, baš da ne potone. Vidiš da Uški uvek gleda neku tvrdu stvar da gurne u rupu. Si primetila te? Pa, hvala Bogu da je tako. Hvala Bogu. Gde je tebi lampica? Daj tu lampicu. Marija. E sad kad ulazim pa ćeš mi dati. Staviš ga, pa ne, kako da ti dam posle? Krenut ću se ja. Da ti zabijem u čarapicu. Vidiš kako Ušković radi? Vidiš kako se ulazi? Znaš kako se ulazi? Cvikaj ti od... Pazi, nisi sigurno će moje dupe da prođe. Napala ga je anakonda, ova pećinska. Gotovi. Ajde. Vidim, suva je, Ušković. E sad to drveće što se sve mrda. A noge po tome, da baš ne pokvasiš. Gotovo je, pokvasio. Gotovo je, otiš na obrivanje. Mama, zašto pivaš? Ma, deo, ne znam. Ni ti bili ko betnja, svi zna. Evo, već ne mora da se slika. No. Pazi, jebi, ako mogu pozitivno. Znači, ćemo snimati, što neću sledeći put okreni obrni ulazim ja. Što bi se stvorio? Da, znači, vikinga znamo nešto. Te druge strane, jedino ne znam iz kog razloga kako šta beka mu je. I to ono kao, skroz mi je ono kao tripu. Brate, ja sam mislio, a skroz sam mislio da je ona okej. Ne, ona okej, ovako mi je. Nije ona okej. Nije uopšte.
Malo ti treba samo da skineš ovu kratku. Skineš i tu je zakače na sledeći trug. Tako. I odmah možeš i ovo da skineš. Ovo ti sa dugo možeš skineš malku i zakačeš tu da ti je desno. Evo ga. Pogled. Ništa, dobro. Okej. Skine i zakači. Šta? Ne, što ide? Dugo mi je ovo. Nema problema, nema nikakvih problema. Sa gornje strane. Skini desen. Znači, slobno... Pogled! Tak, staviš ga gde treba, na centralu prvi. Vidi mi kopčam, kratko. Yes. Tu. Pati se gore za čvor. Baš tu gde ti je prvi. Desno pro. Ljubiš se ti grebina u zavrni. Ja sam sorry, pa što ne mogu se prevrnem unazad da me drži krov ovaj. Nešto te drži krov, drži te i ne. Drži, ti, ovo, tebe ne drže da noge, da ne možeš se prevrniti. Drži noge, ali ne da mi ovo da odem unazad. Ono, na glavačke što bi rekao. Ti se plašiš na glavačke da ne padneš? Maraj. Mogu da mislim, ne mogu da je. Ovo ja ću da pa učupa instalaciju. Ja sad ovdje trebam da se, ali kad nogu bacujem u zengiju? Odmah ili sad? Rec. Ti mi gledate lice, možda da vidim. Tako je, zabravi ga. Skini povočni sa desendera i stavi ga gde treba. A skinuti je, bravo, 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 bravo. Vertikala koji između ti nogu, između nogu, bar prebacija sa leve strane bukine. Ne, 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 i držiš još jednu vertikalu. Prebacija s desne strane, ne, da ti još što je malo, tako, skin, ukrči u ovaj sledeći trbu. Ukrči ga, mislim da možeš. Ja, nije tebi lako. Sad nas ima sedmor ovdje. Odmah ukači to, ne smeš tu mnogo. Ne, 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 nisam. Vrati gdje je bilo. Jel uspe sa tim, sa tim krovom? Simo bi ti rekao, ove baš, sećam uša. Simo, pa pusti Simo. A tu je Simo. Ako ćeš dole, moraš da platiš. Ili si se potičen pogledu. Možda ti nisi malo? Ne, ovo je to. Nije to. Nije to užin. Kako ti misliš, kako ti misliš da tu ručicu pricvrljiš dole kad nisi doručkovao? Sad se ne podigao, krenuo sam gore, kroz je ostao. Kada pumpiš, ti pojenta je da upteš te noga. A ako ti je noga tu, ti radiš zgib. Znaš šta? Ja tišno.
Eto vam tema za razmišljanje. Zimo, mrak. Hladnoća. A naši smo. Da. Sve ostaje među nama. Normalno. Evo, znaš kako ti stoji slajd, mislim, ovo, šeretski, znaš. Ne, ja gore, ono gledam kako ću oni kažu na mesti slajd.